Ovde ćemo. Kako si lepa, prelepa. I tako mi je drago da te vidim ovako. Kako si rekla? Još 4 nedelje ostalo, brojevamo sitno. Kako se osjećaš? Dobro se osjećam, stvarno mnogo bolje nego u prvoj trudnoći, nekako sam i, što se kaže, vitalnija i pokretnija i ja, po obzirom da sam u prvoj trudnoći se baš onako bila, što se kaže, pomozite mi, povukla, nisam bila u medijima jer mi nije prijalo, sad mi prija i evo, pošto vidite, mislim, ko bi došao još pred porođaj, da sedi u emisiji, ali... Čekaj, je li imaš te neke sada strahove, približilo se? Pa nemam strah, nije, to je neka više i samim je bila tako neka pozitivna tema, znaš. I naravno, uvijek ti je važno samo da bude sve kako treba, da prođe u najboljem redu sa bebom i samom i cijel taj porođaj, ali znam što me čeka ovaj put, ovo je već drugi put, tako da sam lagana. Da li ste sve spremili za dolazak bebe? Nismo još sve, ono najosnovnije jesmo, ali to ostalo su te neke sitnice od odeće, da se opere, ispegla, složi, to ono što je slatko, ajde za kraj. To ću, ajde kažem, neke možda sledeće nedelje, sve nešto kao odlažem. Tako da, eto, to je ostalo još. Sve ostalo je spremno. Čini mi se da si sada i krupnija i veća nekako, da je veća beba. Nisam veća, nemoj to da mi pričaš. Tako mi deluje, zaista. Bila sam veća, sam bila kao... što se kaže, neću, ajde, kao kravoljina, toliko se zezam, ja sam mojim Markom. Ne, nisam veća, beba je isto velika kao i Mija, bit će onako velika kad se bude rodila, ali da, stomak mi je ogromni, možda me nisi video tada uživo. E pa to, upravo to, da. Osim sam bila dosta veća i koja, više sam se ugojila, izvinjam, ugojila, ali... ja se nekako bolje osjećam u ovoj trudnoći. I skontala sam šta je poenta, zapravo je Mija moja dijeta. Aha, dobro. Evo sad kada nije tu, pošto je u Švedskoj sa moja mama bila, sutra se već vraća, onda sam skontala da kada ona nije tu, ja jedem kao provaljena, jer mi je dosadno, nemam toliko obaveza, idem samo otvoram frižider i pogledam šta ću da pojedem. Ali imaš one faze kao svaka mama koja, ne znam, šta ostane detetu, ti pojedeš? Ne jedem njeno nikad, ona uglavnom sve pojede i uglavnom nešto to izmulja prosto i bola i to ne, ja imam svoje. Ja volim njen svoj tanjir, svoj obrok i ne volim da mi je bilo ko to čačka kao nija tuđe, tako da... Da li sve se stiže sestrica? Pa ona je, obzirom da je mala, da ima samo 2,5 godine, uskoro 2,5, ona je i tekako svesna i stalno priča o tom i stalno mi ljubi stomak i mazi, jer smo mi dosta razgovarali s njom od kad sam zatrudnela i volim što je tako nekako razumna i što konta i što zna da nešto novo dolazi, a sad, Bože moj, vidjet ćemo kad bude zapravo došla beba kako će sama se ponaša i osjeća. Rekla si da je Mija sa Anabelom u Švedskoj, tako? Jeste, da. Je li to prvi put da se odvaja od tebi? Ne, nije prvi put. Marko i ja smo bili u Americi prošle godine. Jedino je prvi put, ajde kažem, što je ona negde otputovala, ovo je bila u svojoj kući sa mojom mamom, a ovo je prvi put da je ona negde otišla, da nije u kući, a tu. Kako podnosite to razdvajanje, vi i kako Mija? Pa, iskreno, mislila sam da ću biti onako više tužnija i da ću plakati, ne znam, naravno gledam non-stop njene klipove i non-stop se čujemo preko video kola, fali mi jako, kuća je prazna bez nje, ja čekam da je vidim, ali ona isto takođe više nas traži nego što sam očekivala, mislila sam da će manje da nas traži, ali izgleda da sad kako je starija, svesnija, tako je valjda i više mi falimo, ali svima nam je, mislim, malo prijalo, i meni, i Marku i meni, da se pripremimo za ono što dolazi, a i njoj onako malo ide nešto novo da vidi. Švedska je prelepa, ja sam inače rođena tamo u Trelleborgu, gde su oni sada, ima svašta nešto za decu i prelepo je bilo sad. Da li je tačno ti termin na Gagijev rođendan? Jeste, moj prirodni termin jeste 12. oktobra, ali nažalost ja moram da se porodim ranije 7 dana, zato što idem na carski rez već drugi put. I onda, eto, nije se nekako namestilo da bude baš taj dan. On je baš bio srećen i baš je želeo da bude 12. oktobar za njegov rođendan, ali eto, prosto suđeno je ovako. Mogu zajedno da slave svakako. Pa da, ovo je baš između Markovog i Tatijanog rođendana. Marko je 30. septembar, beba će verovatno biti neki 5. 6. oktobar i moj tata 12. Kad smo kod mame, baš zadnji put kad smo bili na Kalemegdanu, ona je istakla kako je ti negde postičeš da se provokativno oblači, da imate kostime. Je li istina? Pa istina je, mislim, nije da nešto kao potencijamo, prosto kad me ona pita, ona meni kaže, joj, pa ja sam znaš stara, šta si stara, žena, kako izgledaš, baka, sa skoro 50 godina, izgledaš bolje nego pola ovih mladih pevačica, mislim, toliko i prirodna i prelepa je, i ono što meni se ono izgleda ništa, mi je majka sve mlađe, ko vino. Tako je. Dobro, i tata isto. Žena, nije, stvarno nisam ono
kao, jer mi je mama, ali pričamo realno, vi možete prvi da kažete tako je, kao baka, čuj baka, ona izgleda nekad bolji od mene. Evo, jesi ispratila početak realitija i evo, ovo je sad nešto novo. Se tebi možda vrati negde kad je tvoja sezona počinjala i to je tada bilo novo? Pa naravno, prisjetim se, kako ne, ali ne, za meni nekako ne može, nije mi to više. Sad kad si prisjetim što ti kažeš naših sezona kad smo mi bili, nekako to si bilo, ne znam, nekako spontano, uvijek je bilo neko zezanje. Baš mi Sava bio posao preke neki klip nas dvojeca, nešto zezamo tamo u Zadruzi 2. Nekako je bilo toko, ne znam, bilo je više smeha, više spontanih stvari, pravih ljubavi. Ovo mi je sad sve nekako ono... Kad smo već kod tih smešnih klipova, snimaka gde ti sečiš krastavac. Joj, da. To ljuštiš, izvini, da li si naučila da ljuštiš krastavac? Hoćeš iskreno ti kažem, ja ljuštim krastavac onom spravom za ljušt. Kako se ono što se ljušti? Brate, mili, pa 21. vijek da ću da ga sečem kad već imam to. Moj muž voli da seče sa ovim nožem, ali ja kad moram već da sečem, kad sam ja u poziciji... Kad nema sprave, onda na neki način svakako ispadne. Onda sa tim, pa ne mogu stvarno, ja sam smotana, generalno po prirodi, uvijek se nešto posečem i to što bi se sekla kad imam to lagano, mogu i krompir kad sečem sa tim, tako da mi je to lakše. Ali kuvaš? Kuvam. Umem par stvari da spremim i to kad spremim stvarno, evo može moj Marko da kaže, stvarno je to da poližiš. Jer se ja potrudim i to radim iz ljubavi. Ali da kuvam kao sad da sam neka kuvarica, ono što meša šerpu, baš svaki dan nisam. Prosto, moj muž je znao da ženi tako, on se ne žali, njemu je super. Tako je. Nije on i tražio to, ja prosto... Naravno, znam, neke najosnovne stvari zbog deteta da spremim, nisam ja nesposobna. Možda bih ja i znala da hoću, ali znaš kada nešto ne voliš. Znaš, 3 sata stojiš u kuhinji i spremaš da bi se nešto pojelo za 2,5 minuta. I onda, naravno, neke stvari koje moram spremim, volim više slatkiše da pravim. Tu sam ekspert, ali imam da kažem, muža koji stvarno kuva da bolje od, ja mislim, 70% žena kod nas. Da li ste ti, Marko, podelili kućne poslove? Pa da, imamo uglavnom podeljenje. Zna se kao ko šta radi, ali desi se neko da se kao rotiramo. Pomažemo se svakako, oboje učestvujemo u spremanju kuće, tako da je to najvažnije. A u čemu ti najviše uživaš? Evo kad kažemo da ti je baš onako gušt u kući. Volim da brišem stolove. Da brišem stolove, prašinu, da usisavam, to me nekako kao, upalim muziku do daske i nekako sam kao, to mi stres, stres. Antistres. I još sam tada te pitam, eto, da li, pošto imate taj kanal koji se jako dobro gleda i mi svi pratimo, da li ste svesni koliko usrećujete te ljude koji to prate, negde svaki korak, sve znaju, uključeni su u vaše živote? Da, svesni smo, oni nas su takve i upoznali, mi smo se, ajde kažem, započeli našu vezu pred kamerama, i znamo koliko je to čini srećnim i zato mi to i radimo. Svakom dobro, nama dobro, njima dobro. Stvarno, zaista nam super ide i sad dok je tako... Da li može lepo da se živi od YouTube-a? Može, naravno, ako si aktivan, ako si tu prisutan, ako radiš... Kreativan. Kreativan, naravno, treba dosta tu kreativnosti i dosta ideja, onda možete kako lepo da se živi od YouTube-a, da. I evo da pitamo, evo za kraj, kako ćete proslaviti? Jel tata sprema kao prošli put što je bilo na Skadarli i cela Skadarlija je slavila? Sigurno neće proći bez slava. Mislim, bit će cepanja majica, 5 majica da ponese, to da se pripremi. Sad znaš šta ga čeka. Tako je. Sigurno će biti, mislim, ja neću biti tu, to znate, ali on će sigurno da organizuje neko slavlje sa svim našim dragim ljudima. Naravno i treba. Eto, neki sa srećom. Hvala. Uživajte. To je to, a mogu Što ćeš se staviti? Sliče tamo uveliko već kod kući. Pa, nadam se da će reći nešto i za nas. Ćao, Rajko. Kao da nema, stvarno sam možda da eksplodira. Kako smo lepi, ćao. Pa nema da loće. Pa dobro šta fali. Meni ne smeta. Ni nama ne smeta. Dođe da pipne stomak, muž to da... Rajko, znaš da ne volimo te tvoje veštačke? Ja volim ovi moje jer mi to preda. Možda zalovio sam, ćemo na zid, ljudi. Hoće na zid, čekajte, ajde na zid. Tamo, jel? Pa da, ima svetlo. Ajde tamo. Ajmo tamo, da. Lepše je. Šta je bilo? Još 4 ne dođu. Pa sigurno će biti isto. Ja sam vidjela. Gdje?
Imate 5-6 minuta svi ukupno, jer moramo da nameštamo kadrove, jer je noćno tu 10 jave. Dobro. Super. Monti to. Ode, ja? Može. Može profil malo. Malo ovako. To, bravo, Luna. Pa eto sad skoro. Oko? Hoće još jednom muž. Da? Ajde još jedno s mužem, ne? Pa ne. Ajde s mužem, ne? Snima me muž, zato. Ćemo odmah izjavu, da? Da, možemo. Još jedno s mužem, ne? Može izjava sad? Hvala. Ko je ovo? Stanđa, Ruma, brate.